Kako vidite valjda moje stopalo, vidite moju trenerku. To je ja ovako, ovo je nagnuto nazad. Tu sam ja, tamo je Ema, tamo je tata, ispred je mama. Ne vidite, niste bre presvetlo, čekaj. Evo kako, bože Ema. Tako da... Dobro večer, poštovani putnici. Dobro večer. Evo nas na putu za aerodrom Charles de Gaulle. Idemo nazad kući. Let je u 21:30. Vidjet ćemo da li će biti na vreme ili da li to nas u principu nikad ne interesuje previše. U ovoj fazi nama je važno da stignemo na vreme, a to je otprilike nekih 2,5 sata pre leta, što je korektno, da se ima dovoljno vremena za check-in i da prođete sve ostalo što je potrebno. Eventualno ako neko nešto rešava u vezi ovog Global Blue taxi povraćaja novca, mada da budem iskren, nisu fini. Upravo smo prodajem. Čekaj. Vidite mi ove srebrno. Aha. Dobro, tu imaš sve. Tamo idemo u bananu. Prvi smo prošli. Prvi. Imamo kartu. Idemo. Pijem, sad sam vidjela, imam čaboljetinu nastračela. Don't mind that. Niko to ne gleda. Nadam se. Sad ćemo nađemo korektor da izvučemo iz ove moje trbičetine. Njam. Voda je bila problem. Ovo je aerodrom. A mi smo ovdje. Damn. Idemo posle igramo PS5. Ima PS5. Ok, idemo sa rozom. O moj bože, nisam očekivala. Ajde, pripaljam. Dobro. Malo, onako, sva u osmetu. Ovako. Ona rada znamo u muzeju, tako da... Jako ne valja. Mi se ne moramo. Obožavam. A pa je. 4 od 10. Znam, zajedno sad u Pragu. Ja tu bolje felicitas. Ovo je zajedno išli u Pragu. Vodili smo jednu grupu, ali smo je podelili kao vodiči. Što je bila Bogove? Neki kongres. Obično su to kongresi. Znamo da ona radi tako spremno. Ovo je onako bolje felicitas. Onda manje ima lemon. Ma, samo da idete, da vidite sami. Ako nam da ide, kupimo pizza. Pa lepo je sve, drugačije. Na početku su već bila mala, pa je samo ono kupanje bilo optika i sada... Sad već interesantnije. Provalili su putovanje koje su opisali u Pragu. Da, lepo. Prag se lepo. Prag je lepo. I tu su se primili na putovanje i sada... Razlog, to je malo lepo. I? Da. Moram se pohvalim, ja sam treća, vozila sam kola. Slikajte se. Druže, prošvercovali smo se sa Rajorati pasport. Koji su travel, hvala ležero, please take your seat, do not block the aisle, hard boarding passengers, thank you. Pasažerska kontrola, 0 gužva. Pariška kontrola, 0 gužve. Kofer, 1, 2, 3, 4, 5. Moja miljeni broj. 5 stiže. I bre, šta je ovo? Ćao!